U okviru obeležavanja jubileja 150 godina od osnivanja prve čitaonice u Golupcu je u utorak 28. decembra svečano otvorena nova zgrada Narodne biblioteke Veljko Dugošević. Narodna biblioteka Veljko Dugošević u Golupcu u godini svog jubileja, to je 150 godina od osnivanja prve čitaonice u Golupcu, je dobila na korišćenje potpuno rekonstruisanu zgradu u kojoj se danas nalazimo i koju otvara danas zvanično. Što se tiče Narodne biblioteke, ovo je izuzetno značajno ne samo za biblioteku, nego za sve ljude koji žive u opštini i šire. Pre svega, Narodna biblioteka je jedina ustanova kulture u našoj opštini. Kao takva, pre je bila u prostorijama koje su imale 70 kvadrata, danas se nalazimo u 640 kvadrata i to nam je dalo širinu da u svom radu otvorimo dosta odeljenja koje pre nismo imali. To su dečje odeljenje, odeljenje za odrasle, stručno odeljenje i imamo veliku galeriju, imamo veliku konferencijsku salu. U planu nam je sledeće godine da otvorimo zavičajno odeljenje, obzirom da je naša biblioteka ima toliko godina. Imamo dosta zavičajne građe koja treba da bude obrađena, arhivirana i sledeće godine digitalizovana. Na osnovu toga verovatno će da bude od koristi mnogim ljudima, ne samo u Golupcu, nego i šire, zbog toga što će imati bazu podataka koju će moći da koristi za svoje stručne radove, diplomske radove i naučne istraživanja. Što se tiče samog rada naše biblioteke, pored bibliotečko-informacione delatnosti, koja je naša primarna delatnost, biblioteka se bavi i organizacijom različitih kulturnih događaja, manifestacija. Pri našoj biblioteci imamo i KUD, koji broji više od 20 dece. Takođe smo ove godine uveli novu delatnost, to je delatnost Galerija, muzeja i zbirke. Pored te galerije koje smo dobili u ovoj zgradi, sledeće godine biće rekonstruisana zgrada koja je najstarija zgrada u Golupcu, nalazi se u centru i pod zaštitom je države, biće potpuno rekonstruisana i pretvorena u muzej. Ovo je potpuno rekonstruisana zgrada stare osnovne škole. Sredstva za rekonstrukciju su od Kraljevine Norveške i lokalne samouprave. U prisustvu mnogih uglednih zvanica, objekat su simboličnim presecanjem vrpce otvorili Marija Živanović Ilić, VD upravnika Narodne biblioteke Veljko Dugošević i predsednik opštine Golubac, dr. Nebojša Mijović. Poštovani građani, uvaženi gosti, imam veliku čast da u ime opštine Golubac zajedno sa vama prisustvujem ovakvom događaju. Obeležavati izuzetan jubilej vek i po postojanja nemaju mogućnost ne samo mnoge institucije u Srbiji, već tu mogućnost nemaju ni mnoge države u svetu. Zato je ovo jedan od lepših dana za Golubac. 1871. godina građani Golubca i okoline te godine dobili su priliku da svoja saznanja u svetu prošire čitanje više desetina knjiga u jednoj od prvih čitaonica Srbije. Lokacija biblioteke je za prethodnih 150 godina nekoliko puta menjana, ulepšavajući kulturni prostor Golubca. Ovom prilikom iskazujem zahvalnost pre svega svim dosadašnjim donatorima, ali i svim do sada zaposlenim radnicima koji su nesebičnim zalaganjem uspeli da konstantno povećavaju fond knjiga, koji je sada više nego impozantan, preko 28.000 primeraka. Čestitam jubilej svim građanima, želeći da naglasim da će opština Golubac uvek biti tu da svojim aktivnostima unapredi kulturni život na prostoru naše opštine. Mi danas slavimo, baš danas, 28. je otvorena prva čitaonica u Golubcu i slavimo jubilej 150 godina, jako značajan za našu ustanovu. Biblioteka kao ustanova kulture u našoj opštini naravno je jako značajna za naše meštane i za kulturu naše kraja.
Ono što je jako bitno, to je što smo proširili našu biblioteku i dobili jako veliki prostor gde možemo da izložimo veliki fond koji posjedujemo. Posle revizije koju smo završili prilikom preseljenja, mi posjedujemo 28.000 knjiga. Tako da smo ih rasporedili po odeljenjima. To nismo imali, takvu mogućnost nismo imali u ranijoj biblioteci, zato što je bio jako mali prostor i nismo imali posebno odeljenja. Ovde možemo da se pohvalimo da imamo posebno dečije odeljenje, posebno odeljenje za odrasle i posebno evo ovo odeljenje gde se nalazimo, tu nam se nalazi čitaonica i stručno odeljenje iza mene. Čitaonica, evo, počela je već sa radom, dolaze nam, pošto u našoj zajedničko dvorište imamo sa gimnazijom iz Velikog Gradišta, tako da nam gimnazijalci dolaze ovde u čitaonicu, posećuju, čitaju knjige kad imaju odmor, kada gube neki čas, tako da je jako lepo kad vam dođu mladi u biblioteku i tako u grupama. Što ranije nije bio slučaj, nam je bila jako mala čitaonica, hladna i nismo imali tu mogućnost. Planirate otvaranje zavičajnog odeljenja? Da, to je jako bitno da kažem. Zavičajno odeljenje nismo imali u novoj biblioteci, bilo je jako mali prostor ili jedno bukvalno ćošance za zavičajno odeljenje. A zavičajno odeljenje je jako bitno za jednu opštinu i za uopšte ceo naš kraj. Tako da od nove godine imamo već prostor, znači imamo posebnu prostoriju gde će biti zavičajno odeljenje, imamo dosta knjiga, knjižne građe, znači, ali neknjižne građe je znači široka koju možemo da prikupljamo, biće jedan bibliotekar koji će raditi posebno u tom odeljenju i koji će se prosto i na terenu baviti prikupljanjem i neknjižne građe za naše zavičajno odeljenje. Prva aktivnost će verovatno biti neko književno veče, pošto u ovoj godini nismo imali toliko književnih večeri kako smo inače navikli naše čitaoce da to organizujemo zbog samog preseljenja, veliki fond knjiga je trebao da se prebaci ovde, da se sve to sredi, tako da nismo mogli da organizujemo. Evo ovom prilikom se izvinjavam našim čitaocima i posetiocima, nismo mogli da organizujemo tako neke prosto večeri jako lepe sa piscima. Ali u ovoj novoj godini će verovatno biti prvo neko književno veče i to već pripremamo sa našim autorom izložbe, Bojanom Radovanovićem, koji je značajan i za našu biblioteku i uopšte za kulturu u Golubcu i on nam ovom prilikom i poklanja sve ovo što ćete videti u galeriji i ovu celokupnu izložbu će pokloniti biblioteci, sve što je izložio ovde, to će biti poklonjeno našoj biblioteci na raspolaganje i da mi možemo kasnije da izlažemo i da sačuvamo to kao stalnu postavku, tačno. Jubileju je posvećena i multimedijalna dokumentarna izložba Bojana L. Radovanovića. Pa sam moment osnivanja biblioteke pre 150 godina je istorijski i kulturno sam po sebi izuzetno značajan. Ako imamo u vidu da su Turci napustili Srbiju i Golubac kao utvrđeni grad, samo 4 godine pre osnivanja čitaonice i biblioteke vidimo koliko je značaj tog osnivanja, koliko je kulturno razmišljenje i promišljenje bilo prisutno i tada. Ideja za nastanak ove izložbe bila je kada sam u mojoj bogatoj zbirci raznoraznih stvari u Golubcu, pošto imam izuzetno veliku kolekciju raznih artefakata u Golubcu, pronašao jednu razglednicu staru sa pečatom Golubačke biblioteke na kome je pisalo da je osnovana 1871. godine. To niko nije znao, pa ni ja. I onda se javila pre 10 godina, za 140 godina prvo, ideja da se nešto napravi. Urađen je neki sinopsis izložbe, čak nije ni razrađen, ali nije stiglo i zahvaljujući sadašnjem direktoru Mariji Živanović Ilić, koja je imao sluha i za to, kao i u ostalom i za mnoge druge stvari ovde u Golubcu, kad mi je ponudila da to realizujemo, bez razmišljanja sam prihvatio. Prvo je bila ideja da se napravi jedna specifična izložba filatelija Dunava, Golubca i Đerdapa, ali pošto je ovo sad reprezentativna galerija, stvarno jedna galerija koja može da se meri sa mnogim, mnogo većim mestima, došli smo na ideju da to proširimo. Onda smo proširili sa mnogim drugim artefaktima u Golubcu, u knjigama, štampi, događajima, ljudima, interesantnim ličnostima, istorijskim koje su bile
dolazila ovde, počeš od kralja Petra, njegov sina princa Đorđa, koga sam ja uzgred lično i poznavao. Imao sam tu sreću, ili moja strina Vidasova rođaka bila sa njegovom ženom princezom Radmilom i tako smo bili u nekim rodbinskim odnosima. I mnogi artefakti na ovoj izložbi su baš iz njegove zbirke koje on meni poklonio. Onda mi Kalas, njegov večiti pratilac i prijatelj, Dimitrije Mita Mirković, narodni poslanik za Srez Golubački, koji je poklonio biblioteci svoj legat knjiga, pa sam me pošao ja tim putem, pa sam i ja poklonio biblioteci jedan legat knjiga i sve ove predmete koje vidite na izložbi takođe sam poklonio ovaj biblioteci u znak zahvalnosti što sam Golubčanin. Videli smo ovde i nekoliko knjiga koje je izdala biblioteka. Pa, pošto sam ja otišao u penziju relativno rano, radio sam u jednoj firmi koja je privatizirana, dobio sam dobru otpremninu i onda sam rekao neću više da radim, idem da produžim život u Golubici, da se bavim onim što volim. Ono prvo što sam radio u životu, jer sam ja počeo kao i vi, kao novinar, još za vreme studentskih dana, i onda sam, zimski dani su dugački, počeo sam da istražujem i da pišem. Prva knjiga je Bukvar golubačkih nadimaka, istražio sam sve golubačke nadimke i arhaične reči i oni su u toj knjizi. Druga knjiga je Golubac kuće kojih više nema. Ja sam se bavio i fotografijom još od osnovačkih dana, tako da sam imao ličnu kolekciju, a je dosta starih fotografija Golubca, a i Golubčani su bili ljubazni pa su im pozajmili, tako da su tu sabrani u toj knjizi, to je fotomonografija, sabrane su slike kuća kojih više nema u Golubcu, koje su porušene, nestale, renovirane, tako da ne liče više na sebi, tako da. I posljednja knjiga koja je već doživjela i drugo izdanje, to su Mitovi i legende Golubačkog kraja sa tromeđe Braničeva, Homolje i Đerdap. Imao sam sreću da sam imao baku Milicu koja mi je sve to pričala i moju majku koja je dosta toga pamtila, pa sam ja pamtio i beležio i na kraju sam oblikovao to da se ne zaboravi, jednostavno da ostane. Jer sve ove knjige su bile otkrovenje za Golubčane. 99% stvari iz tih knjiga oni su, ove mlade generacije ne znaju, stari su otputovali u neki bolji svet i priče se zagubile. A srećom su ostale sačuvane ovde, bar u ovim knjigama. I ove knjige su dostupne ovde u biblioteci? Jesu, jesu. Kakvi su vaši utisci o ovom novom objektu zgrade biblioteke? Fantastično. Ja sam ovde išao u školu osnovnu, do prvog, kraja prvog polugođa petog razreda. Tad je otvorena, ovo je bila nova škola tad. Na ovo mesto? Na ovo mesto biblioteka. Ja sam pola godine išao ovde, onda smo se preselili za Beograd. I sad sam se kao penzioner vratio. I kad sam video da će od ovoga biti jedna kulturna institucija, veće radosti za mene nije bilo. Na pravi način se obeležava jubilej. Jest. Jubilej. I drago mi je da je bilo sluha da se obeleži. Jer retko koja institucija ovakve vrste u Srbiji ima 150 godina. Svečanost otvaranja novog objekta biblioteke u Golubcu svojim nastupom ulepšao je mešoviti hor Kulturnog centra Požarevac.